Pošto nije bilo Denverove utakmice u ovoj 12. nedelji, moji Broncosi su bili slobodni, samo ćemo da pretrčimo kroz sve utakmice koje su se odigrale u ovoj 12. nedelji. Počet ćemo od Thursday Night Footballa gde su se sastali Billsi i Texansi i Houston je uspio da dođe do još jedna pobeda, eto vrlo bitna pobeda za Texanse u toj trci za playoff i za AFC Jug diviziju ili potencijalno prvog mesta. Mislim da je u ovoj diviziji sve otvoreno između njih, Jacksonvilla i Coltsa. Jedino tu Titansi nemaju nikakve šanse jer imaju jednu pobedu samo, ali da. U svakom slučaju, odbrana Houston Texansa je legitimna, to pričam cele sezone, nema govora, stvarno su dobri. Secondary pass rush je pravio velike probleme Joshu Allenu na ovoj utakmici, imali su 8 sekova, apsolutno je bio MVP pregažen na ovom meču. Ofenzivna linija Billsa nije uspela ništa da uradi, jesu oni postizali poene i bili u životu u ovoj utakmici na kraju, ali to nije bilo dovoljno da se dobije ovaj tim Texansa koji je u uzlaznoj putanji. Eto, Billsi malo zabrinjavaju ovakvom igrom u odbrani. Mislim da ih to koči da budu neki kontender ove godine ili neki legitiman tim u play-offu, mada vidjet ćemo šta će se sve tu dešavati. U svakom slučaju, onako, ovim porazom Billsa se New England sladi i jednostavno sve su veće šanse da će Patriotsi uzeti to prvo mesto u diviziji. Kakav vrat ima Davis Mills. Zato ih i vodio do pobjede. Mislim, CJ Stroud će se vratiti za sledeću nedelju, verovatno, ali sve pohvale za Davisa Millsa i njegovu dugu vratinu s kojom uspeva da pobeđuje utakmice jer vidi više od svih. Što se tiče meča između Seahawksa i Titansa, Seahawksi su došli do vrlo ubedljive i lake pobjede. Kada su imali 20 poena razlike u trećoj četvrtini, generalno prestao sam da pratim ovu utakmicu jer sam mislio da je gotovo i generalno niko nije prikazivao neke preterano velike momente, međutim onda su Titansi uspeli pre svega preko Kemera Dajka ili Dikija, kako god ko voli, da postignu poene i generalno uspeli su da priđu na neki podnošljiviji zaostatak i da ublaže ovaj poraz, ali nisu uspeli da dođu do pobjede. Kažem, ovaj tim je vrlo limitiran. Cam Ward je odigrao pristojnu utakmicu, ali zaista nema sa čim da radi. Mislim da je sledeća sezona za Titans bitnija od ove. Već definitivno Seahawksi su došli do ubedljive pobede, onako vrlo važne u borbi za nastavak te playoff trke u NFC Zapad diviziji koja se neće rešiti verovatno do poslednjeg kola i tih divizijskih susreta, tako da u svakom slučaju mora da se pohvali naravno i Jackson Smith-Njigba koji igra fenomenalnu sezonu, koji je na putu da probije Megatronov rekord po uhvaćanim jardama u sezone. Mislim, stvarno nemam šta da kažem, fantastičan je i samo neka tako nastavi. Colts i Chiefsi su odigrali praktično jedan od derbija u ovoj nedelji i na kraju je Kansas uspeo da dođe do pobede. Iskreno, vrlo kompetitivna utakmica, otišlo se i u produžetke. Coltsi su izgledali jako dobro u prvom poluvremenu napadački, ali onda su Chiefsi pronašli način da zaustave trčanje i tu se manje više igra Coltsa u napadu raspala. Takođe i Daniel Jones je promašivao neke pasove, nije se povezivao sa svojim metama na baš najbolji način u ključnim momentima i u četvrtoj četvrtini u produžecima su Chiefsi uspeli da dođu na kraju do pobede. Nemam šta posebno da kažem, Coltsi onako nakon fantastičnog starta vežu 2 poraza i vidjet ćemo kako će se oni snaći obzirom na to da imaju jedan od težih rasporeda u nastavku, a Chiefsi onako istekao je možda pakt sa đavolom, ali oni i dalje nalaze način da pobeđuju utakmice na ovakav neki način. Minnesota i Green Bay su odigrali na Lambeau Fieldu derbi, koji to na kraju nije bio jer je Green Bay došao do vrlo ubedljive pobede. Packersi imaju svoje neke probleme u napadu, kroz celu sezonu govorim to, da kad taman pomislim da su kliknuli oni iznenade, negativno naravno i u napadu i u odbrani, ali protiv Minnesota nije bilo većih problema, to možda govori da su Vikingsi gori tim od njih, tako da šta da se kaže, JJ McCarthy odigrao užasno, već ga sad upoređuju sa Jamarcusom Russellom, što je meni suludo, ali kao okej. Statistika mu ne ide u prilog, njegove igre ne idu u prilog svemu što se dešava i ne znam kako će to Kevin O'Connell rešiti u nastavku sezone ili u sledećoj godini, ali Minnesota mislim da izbacuje sebe iz neke ozbiljnije playoff trke ovim porazom. Giantsi i Lionsi su odigrali apsolutni spektakl od utakmice, naravno. 2-9 Giantsi koji su
izgubili šanse za playoff, jedan su od prvih timova koji je zvanično eliminisan iz playoff trke, mislim nije kao da nismo znali to ranije, ali okej. Starter im je Jameis Winston i naravno mora da bude vatrometa na ovom meču. Apsolut cinema od utakmice i ovaj meč je otišao na kraju u produžetke. Jameis Winston je briljirao, znači ovo kao da je Ben Johnson vodio Giantsa, znači dupli pasovi i onda potez utakmice, verovatno kada Winston hvata loptu od Gunnera Olčevskog, prelazi jednog defanzivca kao receiver, baca mu stiff arm i postiže touchdown. Mislim, to samo Jameis Winston može. Njegov show radi i jednostavno to je tako, to je njegovo neko iskustvo koje ćeš dobiti ili u jednom ili u drugom pravcu, znači on nema između neku partiju da odigra. Stvarno, fenomenalna utakmica, Lionsi su uspeli na kraju da dođu do pobjede ponajviše zahvaljujući Jamiru Gibbsu koji je odigrao monstruoznu utakmicu, koji je imao 250 plus yardi trčanjem, na kraju bio ključan igrač ovog napada. Također jedna vest koja je stigla u toku nedelje jeste ta da se Frank Ragnow vraća iz penzije. Eto, govorio sam o tome u predsezoni da bi to mogao da bude veliki udarac za ofenzivnu liniju Lionsa i sada kada se on bude vratio mislim da će to biti bolje jer imamo i Filadelfiju koja je vratila Brandona Grahama iz penzije i onda im je pass rush proradio. Možda ne nužno zbog njega, ali verovatno je i to uticalo, mislim nikad se ne zna, tako da mislim da je ovo dobar potez za Lionse i da će definitivno biti stabilniji ulazeći u nastavak. Ja kažem, oni su mi broj 1 favoriti da osvoje ovu diviziju. Packersi su nestabilni, Chicago, pričat ću o njima malo kasnije, ali imaju grozan raspored ispred sebe, Minnesota je samo sebe izbacila, tako da mislim da će Lions opet biti prvi. Cincinnati i New England odigrali su jednu utakmicu, eto repriza meča iz prošle sezone kada su u prvoj nedelji isto Patriotsi gostovali Bengalsima i opet je bio isti ishod, Patriote su dobile utakmicu, odlaze na 10-2 i stvarno već ispričana priča toliko puta unazad. Mislim, Drake May nije počeo dobro utakmicu, bacio je pick six, eto, prvi put u karijeri za Gina Stonea, eto, odbrana Cincinnatija nešto da uradi u ovoj sezoni, ali nakon toga, generalno, Patriote su počele da igraju i uspele su da uzmu prednost u drugoj četvrtini i nisu je ispuštale. Bila je neizvesna utakmica, bilo je to sve kompetitivno jako, ali Patriote su na kraju uspele da dobiju, jer su, eto, bolji tim na kraju krajeva i ne znam, mislim da je ova sezona za Cincinnati gotova, vratit će se Joe Burrow u sledećem meču, ali mislim da je to prekasno jer sa istorijskim lošom odbranom stvarno nema šta da se traži. Isto tako, ko ima sramotnu odbranu, možda ne istorijski lošu, su Pittsburgh Steelersi. Mislim, ja pričam isto već unazad da ne sme ovako da igra najplaćenija odbrana u ligi, ali oni jednostavno igraju. Aaron Rodgers se nije vratio za ovaj meč, tako da smo videli Masona Rudolfa malo na terenu. Nije to izgledalo ništa loše, ali mislim da je ključan potez na ovoj utakmici na kraju bio presečeni pas na Shona Wrighta, koji je Bearsima doneo posed i iskreno nije ovo bila loša utakmica, onako kompetitivna i sa jedne i sa druge strane. Videli smo i fumble Caleba Williamsa u end zoni za defanzivni touchdown. Mislim, nije to bilo toliko loše, ali kažem overall, odbrana će koštati Steelerse, što je paradoksalno, eto. Da najplaćenija odbrana igra ovako sramotno, ali okej. Dobra utakmica na Soldier Fieldu, dobri su bili jedni i drugi Bearsi, kažem, imaju 8-3 sada, prvi su u diviziji, međutim, meni to jako smrdi na fraud alert, tako da, ne znam, vidjet ćemo. Kažem, mislim da su Lionsi najozbiljnija ekipa iz NFC Sever divizije, najbolje vođeni, ali dobro, vidjet ćemo. Možda Ben Johnson napravi neko čudo sa ovom ekipom i odvede ih sa prvog mesta u playoff, pa posle šta god bude. Oni su već odavno popravili utisak u odnosu na sramotnu prošlu sezonu. Jetsi i Ravensi odigrali su jedan vrlo dosadan, nezanimljiv meč u Baltimoru. Ravensi su uspeli na kraju da dođu do pobede, ali ovo baš nije izgledalo sjajno. Baš sam razmišljao o tome kako drugačije izgleda napad Ravensa kada Lamar Jackson ne trči i
to definitivno ostavlja posledice. Na krilima Dereka Henrya je Baltimore došao do pobede, eto 2 laka touchdowna je postigao. Mislim, Jetsi nisu bili loši, toliko užasni, ali jednostavno da, i njihova sezona je gotova. Fields je klupiran, tu je taj Rod Taylor koji može ponekad da isporuči, ali nije stalno rešenje i generalno Baltimore, opet kažem, mislim da su i tako sakati sa povređenim Lamarom Jacksonom ozbiljnija ekipa od Steelersa i da će na kraju biti prvi u diviziji. Iskreno, ne sećam se puno stvari sa meča Jacksonville i Arizona Cardinalsa, samo znam da su Jacksonville Jaguarsi došli do pobede nakon produžetaka. Mislim, ozbiljno sad, ok. Jacksonville ima probleme, nisu sjajna ekipa, ok, Liam Cohen je unapređenje u odnosu na Douga Pedersona i naravno imaju bolju sezonu, sve je to ok, ali Trevor Lawrence mi je toliko nestabilan i toliko nekako pogubljen. Ponekad pomislim da je on dobar quarterback, onda dođe i napravi neke greške koje rookie ne prave. Znači, baš je nestabilan u svojoj igri, mislim da će to na kraju koštati Jacksonville nekog ozbiljnijeg rezultata. Imaju dobre running backove, imaju fin hvatački korpus, mislim, Travis Hunter je povređen, Brian Thomas ima down sezonu u odnosu na prošlu godinu, ali sve u svemu fin tim, ali nije za nešto ozbiljnije. Što se tiče Cardinalsa, jedina ekipa iz NFC zapada koja nema šanse da se plasira u playoff, mislim, dovoljno o tome govori. Brownsi su gostovali u Las Vegasu Raidersima i uspeli su da dođu do pobede. Shedeur Sanders je započeo još jednu utakmicu i iskreno je prikazuje neke sasvim fine momente. Mislim, druga mu je utakmica, neću sad preterano nešto da sudim, niti da izvlačim neke ogromne zaključke iz njegove igre, ali mislim da Cleveland Brownsi izgledaju puno bolje napadački sa njim nego sa Dylanom Gabrielom. Mislim da je Shedeur bar sposoban da ono baci loptu 40-50 yardi po dijagonali i da iz tih big playeva nešto urede. To je nešto što sa Gabrielom ne da nisu umeli, nego to se nije desilo od kad je on proglašen starterom. Rekao sam, Gabriel mi je siromašnija verzija Tua Tagovailoa, tako da mislim da pored tog silnog hajpa koji Shedeur ima, naravno i zbog oca i zbog svega, mislim da može da se razvije u finog igrača. Kažem, rekao sam i ranije, dok sam još u draft analizi kratko se osvrnuo na njega, mislim da njemu treba baš godinu dana da uči i da se razvija, pa ćemo mu suditi nakon toga, ali najvažnija stvar iz ove utakmice koju bih ja zaključio jeste strašan pass rush Cleveland Brownsa i generalno odbrana im je na stvarno zavidnom nivou. Mislio sam da će posustati kada ne budu imali za šta da se bore, ali oni nastavljaju duboko u sezoni da igraju jako dobro. Mislim, Myles Garrett će oboriti rekord u sekovima, verovatno samo da se ne povredi, eto, ne bih voleo ono generacijski talenat, neverovatan igrač i stvarno mu želim da bude defanzivni igrač godine, mislim da je zaslužio. Što se tiče Raidersa, tužna sezona, okreću se već naredno i sigurno, jer ovo baš ne liči ni na šta. Smith ne valja, Gentry neiskorišćen, žali Bože Maxa Crosbya i njegovog talenta. Philadelphia i Dallas su odigrali derbi u NFC Istok diviziji i Dallas je uspeo da dođe do pobede. U prvom poluvremenu Fila je otišla na 21-0 prednost, ali to je bilo to. Kevin Patullo experience at its finest, brat. Znači, ja ne znam šta treba da se desi da ovaj čovek ne dobije otkaz na kraju sezone. Milion puta ispričana priča da će napad koštati Philadelphia, to izgleda toliko sterilno i dosadno. Ok, AJ Brown se malo probudio, videli smo neke lepe momente, ali u globalu to je vrlo, vrlo loše i stvarno ne znam šta da mislim o Philadelphia, mislim da će ih, kažem opet, napad koštati nekog ozbiljnijeg rezultata u postsezoni. Što se tiče Dallasa, bravo za comeback, pre svega. Mislim da je dovođenje Quinnana Williamsa pun pogodak na ovu ekipu, već u 2 utakmice je napravio ozbiljan impact. Pitanje je da li je kasno, mislim oni su još u huntu, imaju te šanse da se bore za taj priključak u play-offu, ali ne znam da li je kasno. Kažem, iskoristili su i Philadelphijane greške i dobro su kažnjavali, počeli su da igraju od tog kraja prvog poluvremena i bravo za Dallas, ne znam šta više da kažem. Ogreše
sam sa Schottenheimera, mislim da dobro vodi ekipu, ali vidjet ćemo da li je kasno ili ne. Falcons i Saints odigrali su interdivizijski duel koji uopšte nije bio zanimljiv. Atlanta je bez Michaela Pennixa, Drakea Londona je uspela da dođe do pobede. Saintsi su imali svoje šanse iskreno, ali prokockali su ih u crvenoj zoni, uopšte nisu mogli da dođu do touchdownova i generalno to ih je na kraju koštalo trijumfa. Već onako kažem, Saintsi, vidjet ćemo da li će pikovati kao prvi, mislim da je Tennessee gora ekipa, za Atlantu opet beznačajna pobeda verovatno, ali ok, kao nakon 5 uzastopnih poraza lepo je prekinuti, iako je protiv nekih Saintsa odrađeno. Stvarno nemam više šta da kažem za ovaj meč. Tampa i Ramsi odigrali su svoj meč u Sunday Night Footballu i ova utakmica uopšte nije bila neizvesna ni u jednom momentu. Ramsi su došli do vrlo lagane pobede, na kraju će povrede koštati Tampu i koštaju je kroz ovaj deo regularne sezone, ali eto, dešava se. Baker Mayfield nakon onih priča o MVP kandidaturi sredinom sezone ili nakon prvih par nedelja su skroz stali, ali ok, razumljivo zbog verovatno povreda i toga svega. Što se Ramsa tiče, mislim da su ubedljivo najkompletnija ekipa u NFL-u, meni su oni prvi favorit da odu u Super Bowl iz NFC divizije, realno Philly fali napad, Detroit je isto promenjiv sa svojim igrama, ostali mi nisu blizu, tako da mislim da su Ramsi generalno najozbiljnija ekipa u NFL-u u ovom trenutku. Malo ih zezaju tih specijalni timovi, ali kao ne možeš sve da imaš. Voleo bih da gledam Broncos Rams Super Bowl, mislim da bi to bio apsolutni spektakl za gledanje, ali i New England, LA Rams im bilo ok, samo da ne bude 13-3 ponovo repriza. Jednu stvar bih istakao za Ramse, to je da su uspeli od Emmanuela Forbesa da naprave legitimnog NFL cornerbacka, tako da svaka čast. I posljednja utakmica u Monday Night Football odigrali su 49ers i Carolina Panthers i San Francisco uspeo da dođe do te važne pobede, da uhvati priključak i za Seattlom i za Ramsima koji su pobedili u ovoj nedelji. Brock Purdy je bio starter i čovjek je bacio u prvom poluvremenu 3 presečene lopte, znači katastrofa je odigrao ovaj meč, ali opet su uspeli da nađu način da pobede. Mislim da je ključna stvar bila onaj neiskorišćen gol pokušaj za Karolinu kada je Bryce Young sa linije od 2 yarda bacio presečen pas u end zonu. Mislim da je to Karolinu koštalo nekog ozbiljnijeg rezultata na ovom meču. J.C. Horn je bio sjajan, uhvatio je 2 lopte od Brocka Pardija, ali opet to nije bilo dovoljno. Iako je bacio, 3 presečene lopte, San Francisco je opet ubedljivo pobedio, ponajviše zahvaljujući Christianu McCaffreyu koji igra na All-Pro nivou ove godine, stvarno je čovjek neverovatan kad je zdrav, i odbrani koja jeste mlada, jeste fali im Fred Warner, ali udaraju jako. Moj ljubimac Malik Mustafa je odigrao isto dobar meč, tako da 49ers imaju šanse, mislim da su dobra ekipa, samo sa njima su uvek problemi povrede. Što se tiče Karoline, baš poraz koji im nije dobro došao, mislim ni jedan poraz nije dobro došao, ali mogli su da preuzmu prvo mesto od Tampe, ali to se na kraju nije desilo. Tako da to je to. Hvala na gledanju. God bless Bo Nix, God bless Sean Payton, God bless Denver Broncos i dajte šansu američkom fudbalu, nećete se razočarati.